4000. Sad će te brat viceve čitat. Na 4000, to je specijal. Hajde, slušaj sad, evo ovako. Aj. Evo, neki ćemo. Zaglavila se Plavša i Crka u liftu. Kaže Plavša, upomoć, upomoć. Kaže Crka, bolje da vićemo zajedno. Kaže Plavša, zajedno, zajedno. Skon to? Još jednom ponovi, ajde. Zaglavila se Plavša i Crka u liftu. Aha. Kaže, no je Plavša, upomoć, upomoć. Kaže, aha, Crka, bolje da vićemo zajedno. Uh-huh. Kad Plavša, zajedno, zajedno. Uh-huh. Pa je skon to? Yes. Šta? Pa da se Plavša zaglavila u liftu. E, nemoj volim te viceve, volim te, brate. Ti svoj bratba. Jest. Evo, Kenan Đananović mi poslao vic jedan. Sa jednim eurom. Ovo ti moram pročitati. Pročitaj. Slušaj, brate. Ajde, ostav to sve sad. Slušaj. Dobro. Evo, samo da završi ovo. Mujo, da se mi lijepo nešto dogovorimo. Od sada ćeš toliko puta da jedeš koliko me puta jebeš. Bona fato, zar ti nije žao da umrijem od gladi? Aha. Pa žao li mu je stvarno? Ti svoj vrat. A jeste, vrate, ali ne razumijem se u biceve, vrate moj. Evo još jedan bit. Ajde. Adnan Dokor Miđić. Naručio Huso kafu. Donese mu konobar kafu. Nakon 5 minuta zove Huso konobara, kaže, konobar, plovi mi muha u kafu. Kaže, njem konobar, jebem tusta, šta bi ti za Marku Labu da ti pliva? Pa skontao sam. Šta? Pa, nešto u vezi kafe. Dobro, ovaj glup vic svakako. Dobro. E, aj dosta viceva. Ne, stani. Ajde ovaj. Ajde. Ovaj lahak. Kaže pocajac Plavši. Plavši. Dajte mi, molim vas, svoje ime. Zaustavio je, znaš, i rekao je dajte mi svoje ime. Znaš šta na to Plavša kaže? A kako se ja onda zvat? Skontao sam da u tom vicu... ponovi još jedan vic, još jednom. Još jednom ponovi, ajde. Kaže pocajac Plavuši, dajte, aha, mi molim vas svoje ime. A na to Plavša odgovara, a kako se ja onda zvati? Aha, uskontao sam da nešto tu policajac pita Plavušu. Pa, brate, ne razumijem se u vicevi. Luka Freestyle, fala na subscribe-u. IQ 200, šta da jedem, fala na subscribe-u. Ante Bonić, Ahmed Musa, Hamza Musa, Hamza Omervac, Love Forever, Harun Dela, fala na subscribe-u. Ajde, još jedan ćemo biti, brate, moj. Ajde.
Čekaj, ja ne razumijem, brate. Pa ne znam, brate, ne razumijem se baš u vicevi. A ne razumijem, ni ja pola ne kontam ovih viceva. Hajde, pričaj. Kako se na japanskom kaže WC? Molim? Kako se na japanskom kaže WC? Ne znam, brate. Tu čuči pa kaki. Tu čuči pa paki. Pa kaki. Pa kaki. Pa ja. Pa iskonto. Pa to je ovo na japanskom prevod misliš, jel tako na srpski? Ja, na japanskom, tu čuči pa kaki. To je WC. Pa šta WC? Ja. A kupatilo, kupatilo. A ja. Čekaj. Evo ga, Slovenac. Stvarno? Slovenac. Jebe se. Lajk, skleme. Lepa ti prizora. Hvala i tebe, brate. Pa ja trebalo bi uskoro da se pišam. Slovenac moj, jebem te, sad sam me nasmio, plaćem, brate, plaćem, jastrebovi, kako ste, volim vas, brate, Slovenije, a ti, ljunara, majke mi, najjači, svi like, subscribe, ajmo! Pozdrav za cijelu Glaj Crow Troll Gang ekipu, ljubim vas, braćo Slovenci, hvala vam na ogromnoj podršci. Također, svi s Balkana i pored tog Slovenci podržavaju ogromno, podržavaju, veliki pozdrav za cijelu Troll Gang ekipu, live s Klemen, hvala ti puno, brate, drago mi je da smo te nasmijali, ja, moj prijatelj. Evo ga, dokle smo došli, brate moj. Aj čekaj, da, sad ću te ove lahke čitat viceve, ba, stani. Jer ja i ti ne kontam ove viceve, jel ne? A što da čitamo viceve, aj nešto drugo da pričamo. A evo još dva, tri vica ćemo. Aj, još dva sam. Evo, evo glupi vicevi ćemo čitati. Aj, miši s pušku, nije ni s pušku. A? Miši s pušku. Mišti pušku, ti si s pušku. Aha. Miši s pušku. To je brzalica. Kako? Brzalica. Pa de ponovi. Miši s pušku, miši ni s pušku. Mišu s pušku, misli s pušku. Tako nešto. Škafi, škafnja. Se smiške tja. Se smiške tja. Škafi, škafnja. Se smiške tja. Pile pikće dok ne dopiče dokće. Kako? Pile pikće dok ne dopiče dokće. Ne znam to. A de, hajde, probaj. Pile? Pile pikće dok ne dopiče dokće. Pile pičke. Probaj! Ne znam. Hajde, pile pikće dok ne dopiče dokće. Ne znam kako, brate. A de, probaj, evo, slušaj. Polako idi. Pile pikće dok ne dopikće dokće. Pile... Pikće... Pikće... Dok ne dopikće dokće. Dok ne... Kako dok ne? Dok ne dopikće dokuće. Dok ne dopičke dokuće. Ne znam, vrate, nemoj moj. Ajde, ljudi, subscribe na Nunija. Hvala vam svima, ljudi moji. Denmark, hvala svima na ogromnoj podršci. S 5,5. Ajmo opet, brate, za mog tude da nas je subscribe. Hoćemo. Ajde. Ajde, evo, braćo moja, svi subscribe. Čekaj. Ajmo svi subscribe na naše kanale. Ajde, na Nunija i na mene. Ajmo, zapratite na...